Ja ću je prebiti, razumeš? Ne znaš kako sam. Čudi i ne nervira me, molim ti, bilj ti. Da, da. Šta? Neću me da ćeš raditi, neće neka. Aj, čuti, molim. Čuti. Da jebat ćeš, da znaš za ovo. Jebat ćete sad. Da jebat ćeš za ovo, zapamti moje reči. A čuti, ispustaj se na nivo mače. Kad te budu tukli. Kada, ne, ne pusti me. Ne pustiš se nivo mače, ispustaj se, čuti, čuti, čuti. Kad te budu tukli moji ljudima da se setiš mog lica, kurvo raspala prljava. Kad ti budu pišali po faci, zapamtit ćeš mene. Bravo, debilu, čuti mi se, bre. Rolja mala, najbolja, vidjet ćeš. Učuti. Prvi dan kad budeš je prebit će svi moji. Učuti, koji tvoj, učuti. Ti misliš... Učuti. E, ti misliš da mene nema ko da brani? E, ti misliš da mene... Učuti, moj, ne pričeš ti nego poslije. Misliš da mene nema ko da brani? Učuti, rak se nema. Samo dva poziva mogu da opremu. Ona je mrtva. Ono i mrtva, zakupala. Ali to ne zaslužuje.